Dobar dan. Ja sam došao na čas vožnje. Jeste vi taj instruktor? Ja sam taj instruktor vožnje. Dobrodošli, ovo je upravo vaš prvi čas. Tako da, možemo da krenemo. Jel treba da se privežem? Nije to sad bitno, to ćemo vežbati na kraju. Jel treba možda da namestim Ne treba. To ćemo se... Retrovizore, ne? Ne treba, ne. Slušajte me ovako, molim vas. Ne znam ni vaše ime, ali nije to sad ni bitno. Bitno da ste došli na... U stvari, zašto kasnite? U čemu je problem? Kasni autobus, evo. Zašto kasnite? Pa šta da radim? Koji autobus? Iz kog mesta? Koliko je daleko to mesto? Iz Kamenice. E pa, zato više nećete dolaziti autobusom. Sad kad položite za auto, imat ćete dozvolu i moći ćete da vozite auto i nećete putovati. Idemo prva vežba. Kada vidiš neku devojku zgodnu, lepu, kroz prozor, ovaj ili onaj, nebitno, jednim laktom vataš ovde, drugim laktom naslanjaš se ovde, držiš sendvič, jedeš, pošto pretpostavljam da ćeš biti gladan. E sad, menjač, se snađeš nekako, znači držiš to, gledaš u devojku i dobacivaš je stalno. Jao, kako si lepa, zgodna devojka. Znaš, dobacivaš je stalno dok držiš volan. Ajde da vidim sad, ajde pokaži šta sam učio. Ovako. Menjač kolenom, tako. Ćao, malena. Tako je, dobro je. Stavi ruke na volan. Stavi ruke na volan! Šta si ga stego tako, šta si ga pritisao? Mekše malo, dobit ćeš žuljeve, čoveče, kod lopate. Dobro je, odlično. Ajde sad mi reci, bitno ti je ovo sad. Ovo si naučio. Kada vidiš neke budale, trubi stalno. Vidiš da neko trubi isto. Čekaj, ne, moraš isto koji ja, moraš ovako. Tako je, to se radi zato što niko ne zna da vozi u saobraćaju. Ovi voze 40 na sat. Ovaj stoji na semaforu, zelenom stoji, on stoji, čovek, razumiješ, moraš sirenu da koristiš. Moram da... Kada ti spuste prozor i pokazuju ti srednji prst, zato što voziš previše sporo ili brzo, ti isto njima pokazivaj srednji prst. Ako hoće da se tuku, ako izlazi iz vozila, ti nemoj da izlaziš iz vozila, nemoj da se tučeš. Ti samo nastavi svojim putem. Ako te stignu, šta da radiš? Još jedna bitna stvar. Policajac kad te zaustavi, tu šale nema, tu moraš stati, razumeš? E sad, što se tiče menjača, aj pokaži mi kako se menjača menja. Di ti svetlo? Evo ga. Di ti instrumental tabla? Evo je. Di ti je radio? Evo ga. Di ti je prozor? Dobro. Evo ga, i ovako se podiže, se spušta. Dobro. Di ti je kvačilo gas? Evo gas, evo kvačilo, kočnica. Tako je. Odlično. Čas je gotov, to je to. Isplatite me. Mislim za ovaj čas. Jel krećemo, Prvi nismo ni čas krenuli. Prvi čas je stanje mirovanja. Platite mi za prvi čas, ide u 50% popusta, upola je cena. Vidimo se na drugom času i to je to. Ajde, nisam znao da će ovako. Pa nije zato što žurim, izvini, ali mislio sam i ja da će duže trajati, ali... Pa šta je ovo? Pa to. A gdje je Zagorivo? Pa kako Zagorivo, nismo ni krenuli. Pa šta nismo krenuli, čoveče, jel ti misliš da si ti jedini kandidat polaznik u ovoj autoškoli? Znaš ti koliko ja njih imam? Ja sam 6 njih imao pre tebe, još 12 njih ide posle tebe. Pa i oni treba da voze ovaj auto. Pa što se treba i za gorivo da da? Pa naravno da treba da daš za gorivo, čoveče, ovaj auto ne ide na vodu. Evo. Evo, izvolite. Dobro. Prijatno i doviđenja. Doviđenja. Pozdravljam. Čoče, preplaši me, Bog te. Bilo je jako dobro. Vi ste stigli. Dobrodošli na prvi čas vožnje.
kadar prvi put. Akcija. Pa čekaj, ja sad palim kola. Sad ću da ti jebe mater, pališ kola, ubaciš brzinu i krećeš. Dobro. Dobro. Ajde ponovo. Sad. Ono, Što znači? Peti kadar drugi put. Akcija. Sad ću da ti jebe majku. Kako se pali ovo, koji kurac? Kočilo. Izbaci iz brzine. Izbaci iz brzine, pa okreni. Neću. mora ponovo. Sad ću da ti jebe majku. A ti iđu pičku materiju. Sad ću da ti jebe majku. Ne, aj ponovo. Šta sad nije u redu? Završi rečenicu. Sad ću da ti jebe majku. Polako! A djevo mater, šta je s ovim autom? Pa polako, dodaš gas i polako puštaš kvačilo. Sad ću da ti jebe majku.